I ljudi moji, da li volite Marvelove filmove? Gledajte šta smo našli na Trafiki. I ljudi moji, pogledajte koliko ludu stvar smo dobili za samo 199 dinara na Trafiki, bajo. Dobili smo Iron Mana koga ćemo sad sklapati i koji je neverovatno visok 60 cm. Tako da idemo prvo da mu sklopimo glavu. Ovo su metalni delovi. I posljednji deo, ljudi moji, i sklopili smo glavu. I ovo je bio part 1, pošto za 2 nedelje izlazi drugi deo Iron Mana, to će biti, ja mislim, njegovo stopalo, tako da ćemo tada snimiti part 2. Ne znam zašto, ali mnogo sam uzbuđen.